smo najavili i eto, jedva čekam da čujem tvoj komentar s obzirom da si... Upravo da, to je ona moja teorija. Ja sam prvo, nebitno što je možda Neca i bio u pravu ovde. Sad ću vam reći, mi smo slavili, da li ne znam, da li Zvezdo, ne znam čiji rođendan. Ja inače ne idem na te žurke, idem samo kad to igram blackjack, ovo ne zanima me. Dobro. Rijetko kad, za 10 zadruga možda sam jednom popio i kad popijem, uglavnom grlim, ljubim ljude, nije ni bitno. Pa ti bi trebao onda češće. I ovaj, ne volim ukus alkohola. I ovaj, desilo se da smo mi prvi put, obično smo po nekim ćoškovima stavili taj dan 100, bila neka muzika. I sad mi smo tu odmah do bine i Neca je stao. Ja sam već sada otišao kad je bio incident. I ovaj, Neca je tu stao, krenuo da igra, da nam drma 100, mislim ne ide. I mi mu rekli pomeri se nešto, kao, e, ni to vaše, odmah ono, znaš, odmah to na prvu. Ne, prvom. Druže, kad izađeš neki klub, zna se ti možeš kod isto. A pritom mi nismo ti, ja nisam prvi taj. Ja da sam znao da će to tako biti, ja bi opet otišao u ćošan. Da sam znao da će do toga doći. Međutim, ja sam napustio to i njima sam kupio vino, ovo imao sam para, sam nakockao. I ja sam odmah se povukao ispred rehaba, rekao, ja sam odustao od proslave tog rođendana. Nije ni bitno. I izvidim, izlazi Neca, frka, ovo je pitao šta je bilo, kao Miljan ga navodno gađao s tim čašom, ni da je. I ja sad, evo Neco, u pravu si, i sad njemu kraj ne mi polagdu. Neco, rekao, pusti, neka slavlja, u redu je, u pravu si, imaš ti pravo da ide igraš. Ali shvati da su to ljudi neki stariji od tebe, pod Mikica, Zvezda, ne znam ko sve, po 20 nešto godina. Pusti ih, nemoj nešto ako im smetaš tu, ružno je to. Evo, priznajem, ružno je što te Miljan gađa nešto. Ali ta reakcija odmah, šta vi meni, ja hoću namerno, nešto, nešto, čekaj sina, stani. Ja se njemu polako, i on kao, a šta ti hoćeš, šta tebi briga, šta tebi? Jorko mu dobro. I onda ja meni padne klapna, onda ih ja izpsujem, onda im psujem sve živo, onda dođe Peca karatista. Ali vi, eto vidite da Miki se promenio. Peca karatista me odgurnuo, ja ništa, ja sam rekao izvini, povukao se, seo. Ćao, to je ona promjena o kojoj pričamo, da, koja je za pohvalu. Znaš čemu se radi kod Nece? Neca je dosta puta i u pravu u tim njegovim komentarima. E sad, poenta tih njegovih komentara je što on to radi. Aha, evo ga. Ne ono realno, znaš, da prokomentarišeš realno, mislim da nije u redu, nisi trebao to uraditi, ovo nego, ti si, On je sputavao ovog Pecu, razumeš? U jednom trenutku stigla mu pitanja, ti zbre ljubomorana brata, o čemu se radi? Dobro, mnogi su to komentarisali. Da, i ovaj Peca mučnik nije loš, ali on nekako, znaš, stalno pazio na ovog, tuku se ovo, ono, svašta braća, tu se posvađaju, mante se. Znaš, Neca ima to, nešto osvetničko u sebi, neki problem. Tu je neki problem dublje prirode. Šta je tu, ja ne znam. Dalje to što dolazi, mislim, bit ću surovo iskren, meni njega u suštini žao. Dalje to problem što dolazi iz male konzervativne sredine, izašao iz plakara u jednoj sezoni, pa onda povuku, kaže da se šalio. Znaš, nije njemu lako, mučeniku, razumeš? Meni njega žao. Ovaj, a što je najgore, mogao je da bude taj komentator koji je dobar, Neca vidi jako dobro neke stvari. Ja opet kažem, ja sam realan, ima i dobri i loši stvari, ali je Neca isto tip koji ne prihvata kritiku. Da, ali i ti si. Vidi, kad dođe tema, Miki, ti, on, bilo onda ko, komentar, sad pričamo o tebi, sad si ti tema. Ne može argument biti, da, ali ti si ovo ono. Jesam, čekaj, sad si ti tema, tvoj klip bio ili ne znam šta, ti uradio tvoj postupak, ti dobio pitanje. Ne možete, to nije on jedini. Mnogi zadrugari pravdaju svoja sranja tuđim sranjima. To ne može. Ne može ti biti argument što sam ja bio u nekim situacijama gori u tebe kad stisa tema. Ne pričamo o Zadruzi 2, sad je ovo bio klip za ovo. Razumeš? Tako da, pada u vodu, sve to deo negde stvarno realno rezonuje neke stvari, vidi neke stvari. Da, ima hrabrosti da kaže nešto što drugi ne kažu, ali više to ono kao, aha, evo, je, znaš, iz neke, ne znam, znaš, moraš paziti šta pričaš pred njim, preneće, razumeš, odmah zakuvaće. Ne znam, a ovaj drugi nije toliko ni loš, razumeš, karatista, on je samo nešto dizao noge, vežba, ha, ha, nešto. Meni to isto budalaština teška, razumeš. U suštini nisu ti se dopali. Pa nisu mi se, da mi se i nisu dopali. Necu, s Necom, Neci, nemam neko mišljenje. Lepo, ovaj, upravo zbog toga moraš znat granicu kad se svađaš sa nekim. Ako vidiš da je taj rizičan i da je ušao u crveno, stani, dečko, povuci ručnu. A da li si ga... osjeći da oni možda nekad tad još više uđu? E, nemoj ga dovoditi u to stanje. Ok, ja i ti posvađamo, kažemo jedno drugom svašta. Ali ako vidiš da čovjek ulazi u crveno i da ne može to da podnese, okreni se pa ćete sutra popričati. Ne, Neca, ne staje.
On tu, e, Peca je tu razumniji, Peca je tu mnogo bolji. Peca, stani, nemoj, ovo, onda on, šta ti meni pusti ovo, ono. Znaš? Ovaj odmah na prvu reaguje kao da si ne zna šta i da mu iz dobre namere što kažeš, on odmah se breca. Tako da, zbog tog njegovog ponašanja pada u vodu to da negde zaista dobro prokomentariše, zaista isto je pristrasan. Isto, oni je bio si... iskren prijatelj Ani ili je nekako... Mislim da jeste, ali da je i tu isto bio više pristresan, jer više nije voleo Zvezdana, više mu je to bilo koliko mu je ovaj bio antipatičan nego što je ovu. Hoćeš da kažeš da je više bio uzavrnut zato što nije voleo Zvezdana, ne zato što je... Mislim da je malo tu ima i reality momenta gde on vidio to, ha, to sigurno naj... Ima oni što razmišljaju šta će narod reći, šta... Ja kad nešto narod, ja sve u kontru namerno. Nekad namerno znam da to nije... A ja sam ja hoću da ne bude to, hajde da budem kontra. Hajde da vidimo šta će narod reći. 0677-300-300. Halo, dobro jutro. Koga imamo na vezi? Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Mira. Miro, veliki pozdrav. Kako ste? Hvala takođe. Kako ste vi? Dobro. Odlično. Vi ste Vojvođanka, rekao bi po naglasku. E, nisam. Ali pričate ko Vojvođanka. Da, malo naglasku. Odakle ste? Ja sam iz Norveške. O, lal, Vera. Švajcarska, Amerika, Norveška, što volim, što Miro, me zovu Miro, je Oslo. Tako je, bravo. Bravo, Miro. Čekaj, moguće, mogu da žena iz Osla zove. Da, pa, jel vidiš? Svaka čast, jel ima snega? Nema. E, ja imam dva druga kuvara, radili su obojica kod mene u jednom restoranu što sam držao davno. I jako su uspešni kuvari, rade u Norveškoj već 10 godina. Pozdrav za Karla i Ljubu, ako slučajno gledaju. To su dva momka iz Novog Sada koji su se otisnuli, to jest Karlo iz ovog, kako se zove, iz Kucure, koji su otisnuli eto, u svet i jako su naši dobri kuvari i uspeli su tamo u Norveškoj. I pozdravljam ih puno ovim putem. Miro, izvolite. Miki, ne možeš sumnjati. U Norveškoj ima jako puno dobrih kuhara. Bez obzira odakle su. Da. Ne sumnjam. Ja samo kažem, ova dva moja druga što su radili sa mnom su zaista uspešni i žive već 10 godina u Norveškoj i ono mnogo im se sviđa tamo. Super. I meni se sviđa. Ja sam bila u Kristiansandu i odlično je. Teli ja i žena da vadimo te mađarske pasoše, da idemo i mi u tu Norvešku. A di ću da idem sad s 50 godina skoro? Nisam radio čitav život, da idem sad s 50 godina da rmbačim. Ja kažem ženi, mani, deću, mator sam. Miro! Ana, jesi ti rekao nešto da biti u Norvešku, jesi to? Bila sam u Kristiansandu, da. O, jako si lijep grad izabrala, moram ti priznati. Bilo mi je prelepo, stvarno. Bila sam u novembru 2015. godine i bilo je prelepo. Vjerujem ti. Kažite mi, šta se želi da prokomentarišete večeras? Htjela sam Mikiju da kažem, sve što je prethodni gospodin rekao, ili koji je već uključio se, ja se sve slažem s njim. Jedino što me interesuje je to, želim Mikijev odgovor ili Mikijevu reakciju na sve to što se tiče jučerašnjeg, sinošnjeg u stvari emisije. Dobro. Šta on misli o Marku i Žani? Pa rekao sam to malo pre. Žana je jedna od retkih učesnika koja je bila meni pružila podršku i posle tog jednog incidenta u realitiju koja bi iskreno onako prišla. Imam o njoj okej mišljenje. Nisam mnogo upućen u njihovu vezu. Ni ovaj Marko nije loš dečko, ono što sam ja vidio. Kulturan je vaspitan, ako ništa drugo. Nije opsovo, nije nikad ni sa kim ušao u neku veliku raspravu. Malo igro realitija s tim devojčicama. Ali u suštini, kakvih sve učesnika ima, po njih dvoje su zlatni. Pričamo o ponašanju njihovom, kako su se predstavili. Razumete? Da, okej. Ali ovako, ovo ne znam. Ta njihova veza i to nisam upućen, sve to u novinama malo što vidim kad pročitam. Jer ja slabo, gospođo, čitam tu elektronsku štampu, ja nisam navikao. Ja i dalje sam navikao na novine, a to u dnevniku nema puno u realitiju, nego ponekad na telefonu to kad mi iskoči što vidim. Ali Miki, jesi li pratio ti emisiju sinoć? Pa jesam nešto malo, pravo da vam kažem. Sinoć sam, šta sam sinoć radio, ne mogu...
Sinoć gledao Engleze. Jesi malo nešto. Vidim ja ti sad utihnu nešto odjednom. Pa nisam nešto. Su se oni nešto posvađali u emisiji? Ne, ja nisam to rekla. Nisam to rekla, nego kažem da... ja mislim, ja sam se i sinoć javila i pričao sam i sa Žanom i sa Markom. Daj vi meni objasnite šta ste primetili, jel tu nešto ne štima možda? Pa svako je specifičan odnos. Nego je Žana i muško i žensko. A pa ona je dominantna mačka, ali ovom to ne smeta, on je već bio u vezi sa Stanijom. Ja ne razumijem kako tako može biti muško. Pa sad ću vam reći, on je već bio u jednoj vezi sa Stanijom, gde je Stanija bila isto alfa omega, dominantna, živeo kod nje u Rumi. Sve to je kod mene tamo u kraju, ja sam Stanijom dobro tamo vidio. Sve mi je jasno. Znači, njemu to ne smeta, ali to ne znaš da je loš, to mu ne smeta. Ali on se nije bunio uopšte oko toga. On nije, vidiš da voli te dominantne žene. Možda ga to radi, gospođo. Svako ima svoje fetiše. Ne treba to osuđivati. Ali da li vam deluje, gospođa Miro, da li vam deluje, ajde, da verujemo Mikiju da možda Marka radi to s obzirom da je bio eto i sa Stanijom? Možda je Marko vatra u krevetu, ko zna? Ali da li vam... Niko to ne zna, iskreno. Ne moramo ni da saznam, ali da li vam veruje, da li vam deluje Žana kao neku ko pored sebe... voli da ima nekog ko nije dominantan? Da li vam uz Žanu ide muškarac kao što je Marko? Iskreno ne, ali mi se čini da to Žani prija. Dobro. Žana jednostavno voli da je ona ta jedina, ja sam ta i to je sve. I ti ćeš raditi kako ja kažem i ti ćeš pričati kako ja kažem. Kad ja kažem, ti ćeš reći, kad ja šutim, ti boš pričati. To se meni onako malo ne sviđa, ali Marko izabrao sam sebi i sve je to okej, naravno. Dobro. Miro, još neko pitanje za Mikija? Samo da Mikiju dam veliku podršku i nadam se da će Miki ući u sedmicu. Svi to pričaju večeras i mi se nadamo tome. A ne, teš, gospođo, nisam spreman. Ne mogu ući za nešto gde opet mogu da izigram i poverenje ljudi odavde i svoje. Znate, kad nešto ne mogu. Razumijem te, Miki, ja te potpuno razumijem. Nije samo to, nego te razumijem i to što i dijete je tu, da. I jedno i drugo. I ja te potpuno razumijem, ali ipak, eto što ti kažeš, bar... voli bi te vidjeti onako, ako ništa u tom nekom drugom svijetu, tamo da ti prodaješ to, da kupuješ... Pa da, ja to isto kažem, sad vidjet ćemo. Mada, gospođo, u Zadruzi 2 sam isto tako počeo. Držao te pljeskavice za lagaonicu, pa na kraju ušao, pa napravio problem. I to mi je maler. Sve sam pratila, Miki. Sve sam pratila. Sve znam. Mi se nadamo. Hvala, pozdravite sve u Oslu, Mini Jakobsena. Hvala mi također u Sremu. Veliki pozdrav. Hvala na sredi, nisam vam to rekli, izvinite. Šta ste rekli, izvinite, nisam čula. Nisam vam rekao da ste predivni večeras, ne samo večeras, nego svako večer. Hvala puno, hvala vam, Miro, puno. A to je sve šminka, niste vidjeli uživo. Hvala, Miro, sam vam posla. Ja volim da se šalim isto na svoj račun. Moram da primetim da imamo neke gledalce koji nam se redovno javljaju. Evo, na primjer, gospođa Mira zove redovno iz Osla. Imamo bivšeg boksera. I imamo jednog dečka, Bogdan se zove, isto redovno zove, isto je zvao večeras. I sada meni su devojke određene u publici pitale su me jel mogu da dam broj. Ja prvo nemam Bogdanov broj, ima režija. Znači na glas. A drugo, ja ne mogu... Svaka čast, Bogdane. Ja ne mogu da... I da imam broj, ne mogu da dam. Ali evo, Bogdane, sljedeći put kad budeš zvao, ima zainteresovanih za tebe. Tako da, evo, i emisija Narod pita, naravno, da donosi svašta nešto lepo. Tako da, Bogdane, sigurna sam da pratiš. Raspituju se devojke za tebe. Još neki su pitali, je li tako? Ko je? Dobro, ali eto, da znaš, sljedeći put kad budeš zvao, reći ćeš da li sme režija da da
tvoj broj telefona. 0677-300-300, hajde mi da vidimo ko je sada na vezi. Halo, dobro jutro. Halo, halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? 20 minuta. Jel se čujemo? Sad se čujemo. Ko je sa nama? Halo, dobro jutro. Ovo je Dejan kraj telefona. Zovem upravo sa tog radnog mesta. Nemam televizor ispred sebe. Vrlo sam blizu vaše televizije. Dobro. Tako da, eto, želeo bih da pozdravim publiku, vas prelepu voditeljku, vaše gosta. Hvala. Htio bih da se fokusiram slučajno sad na Mikija, zato što mi je ono više muka ona tih priča Ana, Zvezda, Anđela. Znači, to je, mislim, više dosadilo i Bogu i narodu. Tako da, pitao bih Mikija da li smatra da on kao, recimo, medijska realiti ličnost, to je da može biti uzor nekim, recimo, ljudima omladini i tako to. Ja to govorim već 10 godina da ne mogu. Ne ja, nego niko. Redko ko, ne računajući to par izuzetaka malog tog Aleksu što je bio. Ja nikad nisam u životu rekao da ja mogu biti bilo kome uzor. Niti treba. Ljudi treba od većine nas šta je dobro da pokupe dobro, šta je loše da kažu da to tako ne treba i to je to. Ali svi ljudi greše. Naravno da ja nikad o sebi nisam imao neko nešto mišljenje da ovo, da ono, da sam ja ne znam šta, pogotovo što sam i tekako se kompromitovao kroz realitije i radio razne gluposti i ja sam toga svestan. I trudim se u narednih, eto, 4-5 godina da popravim sliku o sebi i nadam se da sam za sada na dobrom putu. Sad to što neko kaže, jednom, uvek, vidjet ćemo. Za sada mi ide dobro i nadam se da neću praviti greške koje sam pravio. Ali koji sam i tekako svestan i koje su me i tekako dobro lupile po glavi i da razmislim i o svom životu i o stvarima koje sam radio, a nisam trebao. Da, to je tačno. Eto, da nadam se da je svakako opet porodice i deca opet da utiču na to, da stvari krenu boljim tokom. Naravno. Apsolutno, mislim, jer eto, iskreno, mislim, ti Miki isto sa, kad si bio i na farmi i sad u zadruzi, eto, generalno, 99% si bio diskvalifikovan upravo zbog toga milion puta pomenutog nasilja. Slažem se. Da, i sad, eto... Što je katastrofa jedna. Da, mislim, pogotovo... Naravno, što je... Pogotovo te neke jezive stvari, mislim, dobro... Katastrofa šta sam sebi dopustio u životu, ali ja sam verovatno jedini učesnik koji je odgovarao za sve svoje postupke, što pred zakonom, što finansijski, kroz reality. Ja sam to sve zaslužio. Ja nikad nisam kukao, meni su ovo ono, preterali su. Ne, sve što mi se desilo, sve sam zaslužio. Pamet, dečko, u glavu i pazi šta radiš. Tako je, slažem se. Pogotovo iz te neke, kad si bio u zadruzi dva, mislim, tih nekih detalja, mislim, slažeš se što je bilo jezivo, mislim, nadam se da to... Naravno, katastrofa jedna opšta. Mislim, razumeš me. Katastrofa jedna opšta. Ja čak s ljudima kojima neki... su na mojoj strani pa kažu, jao, tebe su izazivali, prva ti udarila šamar pa te šutnula kao u Karlicu. Ja kažem, to mene ne opravdava. Ne, samo da kažem gospodinu, ja ne bežim od toga. Mene ne opravdava ni što sam uzvratio. To je katastrofa šta sam ja sebi dozvolio. Ja sam za to bio zakonski sankcionisan i trebao sam i treba svako da bude. Tako da... Redko ko u zadruzi da je napravio nešto veliko, da nije sankcionisan. Znači, tu su tužioci, tu je sve, tu su kazne od velikog šefa, finansijske, sve. Tako da nema ovde, to što ljudi kažu, ovde su ljudi koji mogu da se prikažu u najboljem svetlu, da ponekad neko skrene, ali taj je sankcionisan, tako da to se dešava. Neko kaže, utiče loše, jer vi izvinite gospodo, više nasilja imate, da vam ne pričamo o nasilju u videoigricama koje deca igraju. Pa ja sam kao dete gledao sam prvi, drugi program, pa ja sam, onda je trebala pekiška patka, najviše, ja pekiška patka, paklena pomoranđa da mi ispiriše, kakvog sam se tu nasilja nagledao. Onda sam trebao zbog italijanskih umetničkih filmova, slavnih reditelja, postanem seksualno devijantan ili ne znam šta. Razumete što ću da kažem? Najmanje...
Kad pogledate, nasilja na filmu ima mnogo svega toga, a ljudi su uhvatili reality, ne. U reality većini ima zabave, ima svađa, najmanje nasilja. Dođe neka u deskolaciji, čak nema ni nasilja, tu dođe obezbeđenje za minut. Došlo je par puta do nekih šamara, ne znam šta, ali to su ljudi sankcionisani. Dođe za sata, tužilac podnese tužbu, daju se izjave, daju, ja znam kako to funkcioniše. Nećemo ni da sumnjamo to, ja znam kako to funkcioniše. Hoću da vam kažem da je nasilja mnogo više u videoigricama gde deca danas pucaju kolju po tim videoigricama, gde pršće krv po televizorima, u raznim filmovima. U zadruzi ćete najviše vidjeti konje koji se svađaju, ove što džuskaju po žurci i zajebanciju neku isprdnju. Kako kradu hranu. Razumeš? Jeste, e, zato mene ovo malo nervira. Gde sad ispadne kao Pinki, kao ovo, ono, miska. Ne. U našem programu, u zadruzi, evo ja koji sam tu bio učesnik, najmanje ima toga. Prebacite da gledate neki akcioni film. Pogledajte koje vam dete video igricu igra. E, super mali igra igricu, tu je ovo, ono. Razumeš? Mislim da je sad ovo krajnje vreme da se pokažeš u što boljem svetlu, jer mislim poznat je onako neko ko ima jako kratak fitilj, znači ono koji je bukvalno... Da, ali u naredne dve sezone sam pokazao da to nije... Izdržao sam 10 meseci bez jednog incidenta. Nadam se da ste i vi videli da sam na pravom putu. Evo, ove sezone, kad sam mislio da mogu doći do nečega, sam izašao. Jasno, da. Dejane, ste tu? Recite, Ana. Jel imate neko još pitanje ili nešto još želite da prokomentarišete sa nama? Pa nemam, eto, uglavnom samo sam eto hteo da se osvrnem na to njegovo pređašnje učešće. Sve se slažem sa vama i sve ste u pravu. Mislim, možda je neko zaboravio, mislim, eto, ja nisam. I ne treba, imate pravo. Ja prvi nisam zaboravio i treba ljudi da me podsete na to i ja nemam ništa protiv toga. Ali ti si čist primjer da svako snosi... Naravno. Odgovornost, i opet, kao što reče Miki, tu su i kazne i sve. Mislim, ja nisam pratio sad nešto, ono, 24 sata zadrugu i to, ali opet dovoljno da bih shvatio, eto, kako stvari funkcionišu. Želite možda nekog od učesnika zadruge 6 da prokomentarišete? Nekoga iz šestice, od učesnika? Da li možda imate želju nekoga da prokomentarišete? Pa ništa, mislim, eto, kao što sam rekao, znači više ta priča, Ana Zvezdan, mislim, to mi je već stvarno dosadno. Mislim, dobro, Ana je više puta gostovala, mislim, dobro, Zvezdan kao diskvalifikovan i nije bio, mislim, kao ni Anđela. Tako da, nemam ja sad tu nešto mnogo, eto, samo sam to hteo da prokomentarišem sa Mikijem, upravo zato što isto pričao dosta o toj temi. Pa šta me pitaju gledalci i voditelj kad ja odgovaram? Mene sada pitaju, ne znam u kome ja ću odgovoriti, mislim. Ja se privatno ne brinu. Pa zato i tu, mislim. Svako ko dođe ovde tu je da odgovara na pitanje kako vaša, tako i moja. Jeste imali favorita u zadruzi? Pa generalno ne toliko. Moj je bio Boža Jones. Možda, ne znam... Mislim, nikog ne bih baš ono izdvojio da mi se nešto sada sam ono za prvo mesto i to... Pratili ste ovako za dušu? Što se kaže, niste se vezivali ni za koga? Tako, apsolutno nema vez. Nisam se ni za jednog učesnika vezivao, da. Deli je Robika, onaj što je bio od Viki bivši muž, živo me zanima. Da, eto, koliko je prošlo... Ta mi je glava bila zanimljiva. Dejane, pozdravljamo vas. Hvala što ste nas zvali. Hvala, Ana, puno hvala na uključenju. Pozdrav. Pozdrav. Prijatno, čao. Miki, pre nego što uključimo nekoga još, hajde malo da prokomentarišemo još neke. Pa 4 je, ko će zvati u 4? Ko? Hoćeš odmah da uključimo? Daj da vidim ko zove u 4. Evo, prekinuli sad. Aha. Kako si ti rekao da vidim ko zove u 4? Nemoj tako da pričaš, Miki, odmah su prekinuli. Da, ti živiš tu u Beogradu, ja treba da idem. Znaš da ja živim čak. O, Boga mi to dalje ne Kupinovo. Ti ćeš stići pre, jel? Stvarno u Resniku živiš. Stići ja pre do Kupinova. Dobro. Sad sam se preselio u Berkasovo, ali nije ni bitno, ne moraju ljudi znati. Nemoj sada otkrivaš. Miki, hoću da te pitam kako komentarišeš eto još neke učesnice. Tu je bila Ana Spasojević, Tamaris. Jao, ta Tamaris mi je isto katastrofa. Zašto? Zato su te... Nešto tu je s ovi muljala. Adamo, moj, oćeš, nećeš. Isto bila s ovom glumicom, samo gladna, nešto. Sa kim?
Ova, ona me jako nervirala, isto Miljana Popović, isto, koja je mogla nešto tu da pokaže, imala šta da kaže, nije glupa devojka, pogubila se u svemu tome, na kraju optužila Marinkovića da je kriv što je on smutao. Ne, ženo, moraš biti, pa imaš ljudi koji kad ustanu da komentarišu, njih interesuje komentar, a ima ljudi koji kad ustanu da komentarišu, a da stave otisak, znaš. Misliš da ona bila jedna od tih? Da. Znaš, malo to teatralno gluma, znaš, i mene je razočarala ovako zbog tih cigareta nekih. Kod mene sve se oko cigarete vrtelo, jer nije ispala fair prema meni. Neko ko je završio glumu, ko treba tamo da se pokaže na jedan način, ti se uvatila tijeg nesretnika Bože Jonesa da ga zezaš tu, da ga ti bude potrčko šator, da bi ti postavio. Ne volim ljude kad neko nekog ne prepozna. Ako te neko prepozna da ti budeš radio voditelj, bit ćeš radio voditelj. Prepoznali su da Marinković možda vodi? Vodi. Znači, to produkcija zna. Nisu te prepoznali. A i taj Marinković koji te nešto vređe, ti kao što, ej, ajde, uzmi mene da radimo zajedno. Još kad bi ja pitao nekog, nikad u životu se ne bi ponizio. Razumeš? Da ja pitam sad nekog s kim nisam dobar. Razumeš? Tako da je, znaš, nije glupa, rezonovala neke stvari, ok, jeste bilo tu malo isputavanja i ovog onoga, ali za mene isto razočarenje. Njih dve su bile drugarice, pa se isvađale nešto, ovo, ono. Naprimjer, stalno je nešto fali, nikad ništa nema, meni bude žao da mi pljug. I on je došla s toj devojčici, kako imaš nešto za jelo? Kaže, ona nemam. A mi vidjeli da je donela pun džak, doneli makarona, svega. Ja kažem, dobro, ajde da vidim kako nemaš. Ja kako se uzeo džak, ono sve ispalo, polupalo se. Bilo mi posle žao, što lažeš da nemaš, pogotovo ja koji ti sve dam. Mi nismo ni bili gladni, nek zajebavali da vidimo šta je uzela sve. Razumeš? Hrana i cigare. Pa da. Tako da ima tu, znači, ona je mogla biti potencijal, ali ništa. Na kraju... Ali mnoge, da li si primetio da mnoge, neću da kažem učesnice, mnogi učesnici nekako propričaju kada izađu iz A pa da, tu sad su svi najpametniji. A kako to? Pa ne znam. Ne znam, valjda, ne znam. Pa imaju tu, pa vidi, oni se ponašaju kao kreteni, na primjer, u zadruzi i onda odu u... Kod Amidžića i nekoj tamo glumio, svi kao, ja, cvrkućemo. Ja sam ovo, pio te gledao juče šta se radila, sunce ti poljubim, razumeš? To su foliranti teški, razumeš? Nisu prirodni, veštački su. Ima prirodnih koji su okej, rade srcem, sve ovo, ono. Ali većina njih, tih novih koji uleze, su svi onako nekako, znaš, sa planom, pa ovo, pa ono, pa, znaš. Imaš ljudi koji uđu u reality, odmah se smuvaju s nekim... Posle dva dana, ja još nisam stvari raspakovao, ovi se smuvali. Jel da? Koliko ih se u karantinu smuvalo? Pa smo po reality onog raspravljali da li je Ante bio s Milicom, jel nije bio Ante s Milicom, ko je bio s ovom. Puni se svi pola smuvali u karantinu. Razumeš? A možda će zvati Damira ove godine da odradi. Damir on svaki put napusti, jadan pobegne. Pozdrav za Damira, gde si legendo, kako u Švedskoj? On ne možda izdrži ni karantin, je li? Da. Dobro. Ta je bog. 0677 300 300, hajde da vidimo da li sada imamo nekoga na liniji.